kaže. Šta je, jesi ti videla šta je ova stavila? Ne. Strašno, jesi ti dozvolila da oni stavila ovu tvoju sliku? Pa ne. Ali ja to ne mogu ništa da vidim. Dobro, pogledaj. Ništa ne mogu da vidim. Ne znam da li ste posvađali, ali dok se šire tračevi da si ti zaljubljena na ovu luku, mislim da neće. Ali zašto? Ali Luka je tako ružan. Pa šta ja mogu, nisam ja to ništa krila uopšte, niti sam im dozvolila da kažu slike koje nisu primjeri. Imam plan. Ja ću tebe da nazovem, ja im pratim storije, ali oni ne znaju ja to tebi da kažem. Slušaj, ja pratim njihove storije, ja ću tebi sve to da javljam, onda ćemo mi da skupimo njihove plastike i sve će nam to da okačemo na storije moć. A ja sam žurim kući da su sve u storiju. Dobro, na što je nešto novo bude? Paži, ćao, ćao! I baš dosta ružnih stvari su i pisale o tebi, ne znam da li si videla. Nisam ništa videla, pošto nemam internet, ali ja nemam da vjerujem kako mi to nešto pravi na mene. Nešto, kako kače ružno. Slušaj, misli su da te kače. Kako smo videli Luku i Manu, kako se ljubi ispred bioskopa, ima da bude sezac u celom gradu, više od mesec dana. To ti je dobra ideja. Pobedit ćemo ih njihovim oružjem. Nemojte širiti tračeve. Ako je to što ste čuli istina, nanećete nekome bol i izgubiti prijatelja. Ako je neistina još gore, širit ćete neistine i doprinositi problemima koji mogu nastati, i to ne problemima te osobe, nego i svojim. Širite prijateljstvo, ljubaznost i ljubav, a ne mržnju, zavist, ljubomoru i tračeve.